srećni u Vesti. Kao svake godine, to je Mide Nirben, most is, ismertetjük, tehát felsoroljuk a Nezire 2016-ban Dervány programját. Nem csak az aki godine, a mi godine sem a szajácsú. Szerintem pročitati učesnike, znači program Nezire Festivala pod naslovom Borderline. To se podrazumeva na neki način, ali bitna je ta pesnica koja se diže u list. I ta NATO žica u stvari je jedan vrlo bolan i vrlo opasan predmet. U stvari to nije šala čim to vidite izbliza ili slučajno se ugodite s tim. Pa sad to kako asocira u vezi toga, da li na ogradu, da li na taj crno oko glave ili tako dalje, sad ja bih to ostavio slobodno. Kome je ta poruka upućena? A svima nama, valjda. To je neki moj čin otvaranja ovog festivala. Mi jesmo, znamo da smo na jednom graničnom, upalo na jednoj graničnoj liniji i duhovno, mentalno, ali i geografski. Svakako i ta granica može da nestane vrlo brzo, ali uglavnom sad živimo u vremenima kada se govori kako se to uštrašava. U stvari zapesani na neki način i u vezi toga pretpostavljam da baš i nemamo neke svetle slike za budućnosti. Mislim, šta to treba da spreči i ako dođe do toga što bi trebalo da se spreči, ovi prostori prilično apokaliptično izgledaju. Da li ste mislim, tako, ta budućnost. Da li ste tako u skladu sa motom Borderline birali predstavu za budućnost? Dobro, to je malo, mislim, bilo bi laž reći, taj moto uvek se rađa u toku kada vidimo, kada već nam nastane program. Mislim, pod naslov je uvek igra, više jedna prizma preko čega možete posmatrati ceo festival, a i ne morate, ali to jeste jedan koncept koji povezuje celu tu priču na neki način. Mislim, i u tom psihičko-duhovnom i kliničkom smislu, a naravno i u tom geografskom smislu, kao granična linija ili ako ćete baš ta crvena linija koja se sme ili ne sme se kad praviš. Što su pokazali do sadašnje predstave, kako bi mi reagovali i kako ste vi zadovoljni sa onom što ste odabrali? Festival je tek sad, još pred svoje polovine, tek sad će se program biti sve intenzivni. Ja imam ove vrlo pozitivne reakcije publike, naravno ima i negativnih ili eto, imali smo par dana i imamo publiku koja je oduševljena sa predstavom, imamo publiku koja se pitala za neke predstave zašto ovo, zašto ono, ali ja mislim da je to vrlo dobro, mislim, pa i ne moram, mislim. Da li vama važna reakcija, odnosno ono što ste uputili kao poruku, jednu provokaciju, da dobijete neki odgovor na to? Nisam još uputio nikakvu provokaciju, ali vrlo mi je važno. Mislim, taj festival nije samo za sebe, to jeste za sve nas i za ovu publiku koja tu dolazi i za Subotičane. I vrlo je bitno kako i oni to doživljaju i kako reaguju, no to ne znači da ćemo sad ići ispod neke crte da zadovoljavamo baš svaki nivo potrebe. Pa da, ja mislim da ove predstave govore o važnim temama i ne možemo sad baš o svakoj temi govoriti na način da to svakome se dopadne. Mislim, to nije ta vrsta malog građanskog teatra svakako, ali ja mislim da je progresivnost Dezireja jako bitno da bude tako. I uvek se nađe kome se nešto ne sviđa ili obrnuto, ja mislim da je to sasvim normalno. Hvala. Hvala. I to ono kao kiša, a prije dvije. Ja, dobro.